Moj naredni gost je Lepomir Bakić, htedoh reći bivši farmer, ali on je ovdje kod nas na rehabilitaciji. Najavit ću ga kao svetski šampion, to mi nekako bolje zvuči, jel' tako? Dobro mi došao. Bolje vas našao, meni je jako drago kad me vi ovako lepo dočekate i najavite u skladu onoga što ja predstavljam, što sam ja farmer. Hvala Tačno Bogu, tako. Nisam to je bilo i nikad privremeno. Nisam bio. To je bilo samo privremeno. To je bila proba i mogućnost da se možda malo popularizuje naš i moj sport i ja da se malo izdignem iz neke senke, pošto sam zapao zbog svih tih farmera i tih ljudi koji tamo su u senku, i naš sport i glumci i naučnici i sve ono što je dobro u Srbiji zapada u senku zbog takvih stvari. Koliko se sada posle svega osjećaš da si u tome uspeo? Znamo, shvatili smo svi šta ti je bio cilj. Kako se ti osjećaš u odnosu na ono što si postigao? Ja se osjećam poraženo. Ne mogu ja protiv sistema. Ne mogu ja protiv giganta. Ne mogu ja protiv naroda koji 80% straži to da gleda. Ne mogu ja protiv bluda, razvrata i nemorala, a mi to volimo. Naš narod je, ne znam šta je ovo ušlo naš narod. Oni žele da vide svađe, žele da vide pretnje, žele da slušaju priče o ubistvima, žele da gledaju kako se, šta rade ljudi, kako se ponašaju. Žele da vide najgore negativno u čoveku. Ništa ne žele dobro. Svaka moja priča koja je bila zdrava priča, sečena je, nije prikazivana. Ja sam radio svaki dan trening, nijedan trening mi nije pušten na TV-u. To sam sada saznao kada sam. Lepomire, misliš li da u tome ima i psihološkog obrazloženja? U ovoj zemlji se jako teško živi i to ne samo danas, nego proteklih 20-30 godina. Da li misliš da pronalazimo jednu vrstu utehe kada gledamo ljude manje uspešne od nas, kada gledamo ljude koji se ponašaju nedolično, kada na neki način shvatimo da ima gorih, onda se mi osjećamo manje neuspešnim, zar ne? Čovek se po samoj prirodi stvari osjeća inferiorno u odnosu na čoveka koji je izuzetno uspešan u nečemu istaknuti, sportista, političar, naučnik, šta god. Tako. Čini mi se da kroz realitije i ono što mi želimo da gledamo tamo, na neki način lečimo i neke svoje neuspehe. Tako je. Nažalost, teo da priznam ili ne, to je odraz nas i naše kulture, jer Beograd nije Srbija, Srbija je 5 miliona onih što živi van Beograda. U Beogradu možete vidjeti raznolike ljude, akademce, ljude koji su uspjeli do nekog u životu, dok jedan naš običan radnik neke srednje ili niže klase u Srbiji nema ništa drugo osim da upali TV i da leči sebe i da zaboravlja svoju tugu i da zaboravlja, to što ima paštetu da jede i da gleda neke ljude i da eto na taj način skrene misli da ne oboli od svakodnevnog razmišljanja kako preživjeti sutra. Ali taj čovjek ne razmišlja šta će mu dete biti sutra. Taj čovjek ne razmišlja da će mu ćerka možda sutra završiti u Beogradu na splavu i prodati svoje telo za jedan Louis Vuitton torbicu, iPhone, telefon ili nemam pojma, mojet. Da li će mu sin završiti na fudbalskoj utakmici, izbosti nekom nožem, da li će oteti ženi koja gospođi u trolebusu, tramvaju, ne znam, torbicu, da bi eto preživeo, jer mu je lakše da otme, ukrade, uzme od drugoga, nego da se školuje 4 godine, kao što sam ja išao na fakultet, nego da 10-15 godina vredno radi i trenira, da bi jednog dana se pojavio na TV-u i nešto imao da kaže ili uspe u nekom drugom vidu koji nije kriminal, propast, prostitucija i ono sve što danas ja gledam oko sebe. Meni nisu dozvolili da predstavim ono što sam ja, zato što im ja nisam zanimljiv. Ja im nisam pravio šou. A koliko je Lepomir to realno reality, ako je sve izmontirano? Dobro pitanje. Znate kako oni kažu tamo i ja među njima? Ja to nikad nisam rekao, ali ja to znam da Maja Nikolić često kaže i svi oni koji su ušli tamo. Ovo je reality. Sve ovo što se desilo ovdje je igra. Ovo je reality. Znači, oni vama poručuju da je to sve nameštena igra, da je to igra mozgova, da je to jedan vid zabave, da tu uopšte nisu ti ljudi kakvi jesu napolje i da su to sve foliranti i glumci. Ja sam teo živ da se pojedem jer sam ja takav i napolju. Ja sam zadnjih 5 dana, 10 nisam bio ja. Ja sam samo ćutio, ja inače nikome ne ćutim. Ja se borim za sve u životu. Ali sam tamo se predao jer sam vidio da guram kamen koji mi se vraća, jer sam vidio da ne mogu protiv vetrenjače, da oni traže šou, da oni traže od mene klovna. Ja nisam želao da budem klovan i baš zbog toga sam samo ćutao i bežao u ćoškovima jer nisam hteo da im dam šou da bi me publika izglasala i da bi me nominovali da ne dobiju ono što ja sam tamo trebao da ponudim.
Sve ono zdravo, kada sam pričao o magnezijumu, vitaminima, preparatima, pričao o hrani, o treningu, kažu mi napolje, čim krenem da pričam to, sve puštaju drugu priču. Ja sam svaku noć vežbao trening, držao trening Stani, držao trening Vladi Stanoviću, držao trening Romaci. Momku, improvizovane treninge sam radio sa vodama, sa... Oni to nisu prikazali ni jedno. Ja sam svaku noć vežbao tamo. Ja nisam radnik. Ja nisam otišao na farmu da radim, da se pokažem, operem od nečega, da bi ja tamo nešto ispod očima Srbije veliki radnik ili idol nacije. Ja da sam teo da budem radnik, ja je bio na selu, imao poljoprivrednu zadrugu ili gazdinstvo, ili kod moje babe čuvao krave. Ja ne, slažem se, ali suštinski znao si da ulaziš u farmu. Jesam. I jer farma sama po sebi podrazumeva fizički rad i rad sa životinjama. Jeste, ja sam sve što je bilo do mene odradio. Ali nisam htio da se namećem, da ja znam da kucam, da pravim svinja, cambare i to. Ne znam, u životu nisam to radio. Moj otac i moj brat možda znaju, oni to rade i radili su na selu i tamo gdje žive. Ja sam se iz tog mesta došao u Beograd i studirao, 40 ispita dao i završio milion kursa u oblasti fitnessa i bodybuildinga. Ja sam došao tamo da pričam priču i ako me neko zamoli dodaj vode ili ovo ili ono, ili ako mi odredi nešto da one, kako se zove, seno da dam kravom i to, to da, ali ja ne mogu da se pravim majstor. A tamo ima ljudi koji se prave da sve znaju. Da je majstor, da je ovo, da je ono, da je najlepši, da je najveći, da je najbolji, da je on najveći alfa mužik, da su sve žene zaljubljene njega. I ja sam onda shvatio, rekao, pa čekaj, šta ja bre tražim ovdje? Pa ne mogu ja biti doktor i ne mogu ja biti trener i ne mogu biti automehaničar. Taj čovjek koji sve to može da radi, taj čovjek za mene nije čovjek, taj čovjek ne zna ništa na kraju krajeva. Dobro. Ja sam čovjek koji se specijalizuje za jednu stvar. Jasno. I to specijalizovanje te čini ekspertom u oblasti kojom se baviš, bez toga ekspertize ja ni nema. Ja nisam rekao da nešto znam i kad neko dođe da priča neku priču koju nisam upućen, ćutim da ne ispadnem glup. Ćutim da se ne vidi koliko stvari ne znam. Ali ono što znam, znam najbolje da radim i sa ti... Za dobro, da, se... i za toga stojiš. Tako. A da li u tom smislu ima ljudi koji su te prijatno iznenadili? Vas je tamo bilo, nije bio Kristijan, ti i dvoje ljudi, bilo vas je koliko, 20 i nešto. Da. Da li ti se neko dopao kao osoba? Da li za nekog smatraš da mu također nije mjesto u tom okruženju? Da, da. Ili da je sve dao primjer na koji eventualno naša omladina može da se ugleda? Ne može, nažalost. Evo, pogledajte jednog predstavnika Srbije na jednom najprestižnijem takmičenju, Eurosongu, Bojanu Stamenov, koju tamo neki šljam proziva da je debela krmača, koji ništa nije doprinao ovoj zemlji, ovom narodu, nego je mnogo žena, majki naših, plakalo zbog njegovih nedela i nečasnih delova prema njihovim sinovima, ustao da je kaže da je ona debela i iskompleksirana krmača. Žena koja je umetnik svjetskog ranga, žena koja je priznata u svetu, koja možda ne zna ništa drugo da radi, osim da peva. Ali ona peva za celu naciju, ona je najbolja od nas. Kao što sam ja najbolji od nas u sportu mome. Takvi ljudi trebaju da predstavljaju Srbiju i u svetu, a i da budu uzori i idoli omladini. Možda ona ne izgleda seksi, možda ona nije manekenka, ali ona ima svoj dar i taj dar treba negovati. I ta devojka je zalutala kao i ja tamo. Jer ona a da li ste vi znali ko će sve biti pored vas? Ma znao, na farmu? Ma znao sam, ali da li sam... u tom smislu nisi pravio neki balans test u smislu koliko je to kompatibilno da ti budeš sa jednim Kristijanom ili jednom Bojanom bez da ja kategorizujem bilo koga od tako vas, je, to men, nemam pravo na to, ali prosto svi ste znali ko su ostali učesnici i mogli ste da napravite neku projekciju u kom pravcu će se tako kretati je tvoj ja, odnos. Ja ne krivim ni produkciju, ni televiziju, ni farmu. Ja samo pričam da Srbija, nažalost, to traži. Ja krivim naš narod. A znači ti si voli projektovao da će publika odreagovati će bolje tako na tebe, Bojanu i ljude tako poput vas. Jer jednom tebe u životu, stvari je zgranula tako reakcija publike, tako, ne produkcije tako ili tih tako ljudi. Jednom u životu sam, koliko traje već ta farma i ti ostali šovovi koji imaju reality programi, da prikažemo Srbiji nešto novo, nešto zdravo, nešto pametno, da ispričamo neke normalne priče, a ne priče o ubistvima, krađi i otimanju. Da ispričamo priče o takmičenju, kako je bilo na Evropskom prvenstvu, kako je bilo na Eurosongu, da Bojana zapeva svoju pesmu, mm-hmm, da ja održim jedan trening, da klinci vide kako to treba da se radi u nekim uslovima kada nemamo teretanu, a želimo da održbamo. Da kad sednemo za sto ispričam da ovo što jedem sad trenutno ne bi trebao da jedem iz tih i tih razloga, pa da me neko pita za savjet kao što me pitala Anabela i mnoge tamo žene žele da vežbaju poslije toga svega sa mnom i da eto sebe nekako nadograđuju u smislu svog zdravlja. Moj profesionalni sport nije toliko zdrav, ali ovaj sport nam daje put kada se bavimo hobijem da budemo zdravi. Da, u rekreativnom smislu jeste svakako put do zdravlja. Što ja stalno propagiram.
i onda mene tamo neko izvređa po nekim drugim osnovama, zato što sam ja možda eto loš, pošto imam fakultet, pošto sam radio častan posao, bio policajac i pošto sam šampion i reprezentativac Srbije. Neko ko ima 25 godina robije. Dobro, znači tebe suma sumarum, sve se odvijalo nekako po nekoj predviđenom nekom planu i svi ti ljudi su stvari pokazali ono što si i očekivao, osim publike. Suštinski, mene je tebe iznenadila publika. Jasno. Mene je Srbija razočarala i svi ti ljudi koji to gledaju, da oni dozvole sebi, da ne razgraniče. Ali možda, ne mogu da kažem da je toliko kriva i publika, možda oni samo vide ono što im je plasirano. Tačno, kroz ja sam htjela da kažem, ljudi gledaju ono što im ponudimo da gledaju, tako da svi snosimo deo odgovornosti. Nećeš me shvatiti pogrešno kad kažem da mi je tvoja priča interesantna, pošto vidim da si rezigniran što se tiče na ove teme na koje pričamo. Ja bih s tobom pričala još dugo, ali nažalost isteklo nam je vreme. Svakako sljedeći put kad se vidimo, vraćamo se našim standardnim temama: sport, zdrav život, ishrana, rekreacija, jeste, rekreacija, takmičenja i ove druge. Manje momaka na ulici, više Tačno. Momaka u teretani, zdravija nacija Srbija. Hvala ti svakako što si došao u emisiju za Beograd. Hvala.